E, da vidite kako izgleda prilaz sada Bešenovačkom jezeru. Tu se ostavio auto otprilike, sad kako ja idem pa jedno 20 metara iza je izravnato kao parking mesta. I jedini mogući ulazak na jezero je ovim putem. Suda dalje su oštre ivice, nepristupačne. I sada ja mogu da zamislim kako je ovo izgledalo letos, što zaista sada ima puno prostora. Evo neki kao improvizovani ugostiteljski objekat je ovde. Zaista je ta boja jezera fascinantna. I ovako kako se sunce presijava, zaista deluje prelepo. Evo, tu su neke ležaljke. Ali nema gazda, nema nikoga. Evo neka neobična umetnička postavka. I jedan uporni pecaroš. Kolega, kako ide? Znači, ipak je bilo ulova. Odlično. Odlično. A, evo je. Dobro. Ona je ipak zaslužila da se vrati. Slikali smo je, snimili smo je, imamo dokaz da ima ribe u jezeru, a sad ćemo ipak devojčicu vratiti. Tako je. Jeste. Evo je, pliva. Dobro je. Uglavnom, evo, upravo sam napravio krug oko celog jezera. Koliko sam puta dolazio ovamo, nikad nisam napravio ceo krug, pa za sve postoji prvi put. I to je evo bilo danas. Dođite dok još je lepo vreme. Uskoro će i ove boje malo da se promene u šarene jesenje, pa će biti i lepih prizora za fotografisanje i za uživanje oko jezera. Ćao!